šta Eva i ti radite. Pa, meni je delovalo očigledno iz priloženog. Šta radimo? Dobro, jeste vi sad zajedno ili kako se... Da nas ostavite malo na miru, a? Prvo Sreten, pa Jezda, evo sad ti. Stvarno ne mogu više odgovaram na ta pitanja. Vidi, ja ti nikad ništa nisam rekla do sad. Ali ovo... Ja se ja tebi mešam u život. Ne mešam se. Pa nemoj ni ti meni, molim te. Pa ja se mešam zato što mi vas je žao. Vidim da ste oboje nesrećni. A šta ti znaš? Ne znaš ništa. Uostalom nisi im najbolji primjer za deljenje savjeta nikako. Dobro, ali starija sam i... I razvedena si. I došla si ovdje kod nas tako iznenada kao neki ninja ratnik. Šta ti je, Metode? Ništa mi nije. Ja volim tvoga oca. A volim ja Evu. Ja jako volim Evu i šta sad? Svakog jutra moram nekom da se izvinjavam zbog toga što nekog volim. Do kada vi mislite ovako? Ja stvarno ne znam. Stvarno ne znam više.